Dobar dan, deca, još jedan dan u herojskoj borbi protiv korone. Što će reći ovo doba internet junaštva. Eto, možemo da sedimo kući kao i mi nešto radimo. I mi smo doprineli borbi čovečanstva protiv nedaća. Jeste, drugi su ljudi imali ono realnih problema. Ali eto, mi se borimo sa tim. Ali dobro, u svakoj situaciji se može učiniti bolje i lošije. Evo, znači, opet, ne znam ko, jao, ne znam ko mi priča, znam ko, ali nije ni važno. Pa kao, eto, ostaje kući i ona, ne znam, do devet popije, ne znam koliko, piva, pa onda ode da spava. Ne znam, dva, tri piva, nadam se ne više od toga, ali... I onda se probudi uveče, pa naravno, mislim, to su te... to loše spavanje koje od alkohola budete pospane i ne znam šta. Tako da, meni, ja uvek ne znam, kad sam u nekoj krizi kao što je ova, mislim, kriza u smislu, eto, tera me država da budem kod kuće. I, kad god sam u nekoj takvoj krizi, zato što, eto, svi su se uspaničili, znači, okej, mesožderi su, ono, ždrali što ne treba, klali, ubijali, i onda, eto, jedna od tih sirotih milijarde životinja što su ih se naklali, naubijali i tako, je ne samo bila bolesna, nego imala, pošto većina su bolesne, da ima 80% antibiotika se koristi u Americi za davanje preventivno ili da bi bolje rasli ili ne znam ono već kako i zašto, ali 80% antibiotika što se proizvode i daju u Americi se daju stočnoj, odnosno stoci, ovim zarobljenim životinjama koje će posle biti zaklane. Zbog toga će sve više biti slučajeva da antibiotici više ne rade, znači odete u bolnicu, daju vam antibiotike, imate neku infekciju bakteriološku, ovo ono i ništa vam, antibiotici više ne rade. Ali nije to tema ovoga videa, ovog, htio bih reći nešto o danima kad je loše, danima krize i kad ne ide, kad je ona frka zato što ne znam je udara vas korona morona, ne daju vam da dišete, ona anksioznost je through the roof svakome zato što eto mislim napala nas bolest pa mora da nas država štiti tako što ćemo svi o, idite ono, idite ojojojoj ono, koljite svinje i ono, jedite, ali ono, budite u kući. Tako da država nas neće zaštititi od sledeće zaraze, tako što će reći, e, sad više nema svinjokolja, nema više tog uzroka bolesti koji je i doveo da budemo u ovakvom stanju. Ne, neće to reći. Neće reći, e, sad nema više piva, jer se svi napijate i... Ne, nego će država reći sad ćemo da vas zaštitimo od koronavirusa tako što eto kao svako ide kući pa ćete kao podobijati virus jedan po jedan umesto da se svi zarazite odjednom. Znači cilj je da svi završimo u bolnici, ali ne svi odjednom kako bi valjda mogli da nas eto, malo stavljam na respiratore u malo raspoređenom tempu. E sad, okej, opet nije to tema. Tema je šta učiniti kad vas
i država zajebava i kad izgubite gomilu para na tržištu i kad nije dobro i ne znam šta sve. E pa onda možete ili da kažete ono kad ide krava nek ide i uže, ili možete da uduplate svoje napore da vam bude dobro. I to je nešto što ja želim učiniti. Znači, okej, frka je, ali frka neće proći od toga što ću ja, ne znam, krenuti da pijem pivo, rakiju, verujte mi, probao sam. Pio sam i pivo, i viskije, i džin, i ne znam, sve to. I mogu vam reći da nikad nije pomoglo. Nikad se još nije desilo da, ne znam, bio sam trezan i nije bilo dobro, i onda sam se dobro napio i sad je sve mnogo, mnogo bolje. Mislim, jeste dok sam pijan, dok to izlazi tih par sati, ali onda posle bude danima lošije. I još, naravno ako vam je stalo do zdravlja, pošto je ipak realna mogućnost da dobijete neku infekciju, ali zašto meni infekcija ne brine? Zato što imam svoj imunni sistem na maksimumu. E sad, ako od toga ne bude ništa, ako ne uspe da me zaštiti moj imunni sistem, sad šta je tu, je okej, opalit ću, dešava se. Mislim, isto ko što ne znam, ono može da mi se desi da dobijem rak, da dobijem, ne znam, bilo šta drugo, bilo koje oboljenje koje tišti ljude i koje, ne znam, čini da ljudi umiru. To se sve može meni desiti, ali ja pokušavam samo da bude što manje verovatnoće da se to meni desi. I evo ovako, znači ono, tracim vreme ovde, mislim nije da ga tracim. Znači provodim vreme, mogao sam naručiti pizzu, ali nešto, počeli su pizzerije da rade sa dostavom, bar Boss, ali nemaju onu pizzu vegetarijanu koja meni odgovara, znači ta neka pizza bez sira. I mrzilo me da se ubeđujem s njima preko telefona, da ono naprave bilo koju pizzu, samo da ne stave, ono, u smislu, stavite testo, nemojte staviti nikakvu mesu i ono, stavite gljive, povrće, već šta vam pade na pamet, znači, ali ono, imaju, ne znam, svoj spisak pizza i eto, prave to što prave, pa dobro. Ali, opet, zašto se trovati, zašto, ne znam, kada je loše, ono, zašto piti više piva? Kao, ja ne mogu da trčim, okej, ne mogu da trčim, idemo, radimo jogu. Radimo, ne znam, vežbe koncentracije, radimo meditaciju, vežbamo gitaru, nešto. Nešto što je zanimljivo, okej, od mog vežbanja gitare, vjerovatno neće ništa biti, ali, dobro. Meni je zanimljivo, pa sad, šta je tu je? Vole bih da sam bolji gitarista. Ali, baš kad je kriza, umjesto da se opustim, baš tada treba uložiti sve napore. Zato što to je ono, kukad propadate. Znači, ono, idemo, ne znam, na biciklu i ne znam šta, i sad odjednom tu je uzbrdica. Pa neću na uzbrdici reći, još i uzbrdica. Sad ću ja polako da vratim se pola snage. Ne radi se tako na uzbrdici. Na uzbrdici, okej, pogledam koliko imam snage, neću se preforsirati. I okej, idemo, znači uzbrdica je uzbrdica. Stavim u nižu brzinu. Znači koliko mogu da vratim. Najbolje što znam vrtati pedale, tako ću vrtati na uzbrdici. Neću sad reći, joj, još i uzbrdica, bolje da nisam u životu seo na bicikl. Mislim, to stvarno,
neću učiniti. Zašto? Zato što postoji mnogo, mnogo bolji način da se proživi život i mnogo bolji način da čovjek tu uzbrdicu savlada. A savlada je sa ne minimalnim naporom, ne odustajanjem, nego jednostavno ok, sad ću da uživam i bit će super. Sad ne radim to tako u nekim životnim uzbrdicama, zato što nisam ja ovo izabrao i zaista nervira me ta nemoć i sve, ali usprkos, ne znam, svoje nemoći, neću sad reći ej, ono, sad nema veze, ne mogu da trčim, sad ću da, ne znam, se odam pivu. Ne, neću. Napravit ću najbolje što znam. Evo ovaj krompir. Baš sam htio da napravim neki kao paprikaš krompirački. Dakle, ne znam šta će ovo biti. Bit će neka gomila krompira i crvene paprike. Ja sve što pravim, onako pravim. A kako ispadne. Pošto ne volim te neke recepte, volim otići u restoran kad imam neke recepte, onako napravit ću po tome, ali znači idemo maksimalni napor, a ne minimalni. Evo, tu je sad ovo. I sada ću da smislim šta ću još ovdje stavim. Da li ću posebno da skuvam krompir? I ovaj... Evo, tu je so. I onda da dodam samo povrće na kraju. Ili ću da napravim onako sve kao neki veliki krompir paprika, što je pitanje. Ali evo, sve o svemu, ideja je ta da čak i kad hoću da se predam, verujte mi, imam ja mnogo, mnogo trenutaka kad sam ovom, ne, šta meni se ne dio da izađem. Glupi mesožderi su se našderali mesa i napravili zarazu. Da, sad šta da radim? Rođen sam u ljudskom rodu na ovoj planeti. Kretinski mesožderi su ždrali meso, ubijali životinje, zarazili jedne druge. I sad ja ne mogu da živim zato što su oni, joj, korona. Pa naravno, mislim, budale jedne, mislim, ono, dobro da ste nabasili na ovaj virus, mogli biti 20 puta gore. Jer ste kreteni. Jer, ono, mislim, jedete, ono, mislim, ubijate svinje i svakoga ko naiđe u vašoj okolini. Ne znam šta ste očekivali, da će planeta da kaže, ma super, samo vi se naubijajte, neće biti nikakvih posljedica za vas. Ono, niste mesožderi, nemate uopšte enzime da jedete te životinje koje vam ništa nisu skrivile, ali kao ne, bez problema, samo vi nastavite sa takvom praksom. Ne, naravno da im to nije rekla planeta Zemlja, nego je rekla budale jedne, ako ovako nastavite, svi ćete pomreti. Pije, šta sad da radim? Imam ovaj krompir i imam spanac. Evo, bit će ovako neki paprikaš od gomile spanaca i krompira i crvene paprike, to nekako ne ide sve zajedno, ali dobro, imam tu gomilu spanaca. Šta se s ovom gomilom spanaca? Izi sve u smoothie. Evo, to je to.
Znači kad je uzbrdo, dupli napor. Valjda će ovo ličiti na nešto. Čekaj, šta je stavio? Imam neku mešavinu povrća da valja. E, ima neka buranija. Ovo će biti skroz bez veze. Vidi, žuta buranija. Krompir. I špenot. Ali dobro. Ups. Ne uveze. Poenta je da treba biti zdrav i pametan. I uživati u dobrom zdravlju. I računam, možda mi nije tako puno ostalo od života, barem ne onog seksualnog. Tako da ovo malo što je ostalo, pa nadam se da ću moći da iskoristim sa lijepom ženom i da sve radi kako treba. Tako da, evo ga. Šestnaest minuta pod pritiskom, nema veze. Sada se vemo, kad idete uzbrdo, veći napor biciklom. Ako je frka, veći napor. Jer izaći ćemo iz toga i kad izađemo, bit će... Sad razmišljam, eto, povratit ćemo pare. Neke, ne kompletno pare, ali neke ćemo povratiti. I napraviti da sve bude mnogo bolje. Znači, nemojte u izolaciji da budete, sad ću prepuštati, nikad se nemojte prepuštati alkoholu, cigaretama, nemojte šta radite sa alkoholom. Ako trčite, trčanje vam povećava endorfin. Znači, feel good molecules, dopamin, endorfin, sve. U glavi da vam se osjeća sve bolje. To je upper. Kao kokain, ali stalni. Nije on privremeni. Alkohol je downer. Nemojte nikad mešati uppers and downers. To je route to disaster. Ako hoćete da imate nešto dobro u životu, upper, prirodni upper. Ne privremeni. Ako vam treba privremeni, ok, probajte ga. Probajte ga jednom, dva put. Ako vidite da se na tom privremenom uperu, znači ja sam uzimao recimo antidepresiv pilule jednom u životu, kad mi je prepisano. I onda sam shvatio, ej, ako ja mogu ovako da se osjećam na piluli, hajde da promijem svoj život i da to uradim, da se stalno tako osjećam. I onda sam onda odlučio da više onda ne provodim zimu gde je, ne znam, suludo vreme, hladno i ne znam šta, da odem u Meksiko i tako. Ok, mogu da sebi to da priuštim, ali živeo sam i životom i kad nisam mogao sebi to da priuštim. Poenta je da uradite najbolje što možete u tom trenutku i ne da idete, a sad je loše pa ću kolen izbrdo. Ne. Sad je loše, znači sad je teško, idemo maksimalno. Full strength. Svako može da bude dobro kad ide nizbrdo. Mislim nizbrdo u smislu nizbrdice, svako može da trči brzo na nizbrdici. A na uzbrdici, kako ko. Znači ništa pivo, ekstra trčanje.